Jovana Perišić nam dolazi iz Požege. Devojka ima 18 godina. Vežbala je u timu sa Anom Bekutom. Ovde su je brat i majka. Ajde, Milan, daj sve od sebe. Branim je prva pesma. Saše Kovačevića obrada je pesme u pitanju. U prvom krugu Jovana imala 5 glasova. Tebi da me ikad zaboraviš, branim ti da snove mi slomiš, da obojiš u crno mi da, da krv mi slediš kao januar. Ja branim, branim tebi sve što voliš, jer odavno ja rane i ne brojim. Branim ti da zaplačeš na glas, da digneš ruke polako od nas. Ja padam i ustajem zbog nas, ja pravdam tebi sve u zadnji čas, ja praštam i to što grešna si, i ne mirim se s tim da nisi više, nisi moja ti. Saša Popović, naš deka, je zaspao, ali to ne znači ništa loše. Evo ga, kasno je, subota večer, međutim sam skače na noge, jer takvi kao ti nikada Popoviću ne ležu na estradi. Da vidimo. Nina Badrić, druga, brža pesma. Ja poznam takve kao ti, šarmere neodoljive, jer takvi sebe vole najviše. Uvek uglađen i fin, ma stvarno pravi nam i zim, jer mama ipak zna najbolje. Dobro, dva glasa za sada. Ona studira inače političke nauke, jel? Da. Novinarstvo? Da. Prokleto je sve što je od tebe, imaš reći najslađe, ali fali ti još tisuću jedna boja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, dok se ne okrene. Dva, tri, dva, dešavanja, tri. Nakon druge numere, ali ovo je dozvoljeno. Evo, neka bude ovo da je kraj, prošle 5 sekundi. Tri glasa. Nije uspela da dobaci do četvrtog, ili jeste? E, pa sad ovo ne znam kako ja da priznam. Ja ću za to vreme da kažem da je imala. Nemojte sad to da radite. Jovana Perišić iz Požege, ima 18 godina. I nakon njene završene druge numere, vi ste malo menjali svoje odluke, tako da, evo, ko je predsednik žirija, pa da kaže što je svoje. Nema predsednika. Ovo je nema predsednika, postoji samo sudija, nema ovde predsednika. Ja ali, mislim... Prva pesma, ja mislim, majke mi posljedno. Jesi lepo spavao? Bilo toplo? Čija ovog jakna? Bosančeva. Bosančeva. Šta piše? Vartex Varaždin. To je jedino što možeš na Balkanu kupiti po ljusu.
I ja kad kupim, nemam da pipam ni rukave, ni nogavice. Varteks Varaždin je pravio najbolji Levi's na teritoriji Evrope. Pravi ga još uvek. Taman ti je baš. Pa ti nisi po Jusu, ja sam po Jusu. Ali Popović je naviko na Filip Lane, Fere, pa ne, on je naviko na one Kineze, samo koji prave male brojeve. Ne, on se obrči na smo isto godište, samo što on ima 15 kg više od mene, ali nema veze. Saša, skidaj tu jako. Ne, ja sam samo dobro raspoređen Popoviću, a ti nisi. Kao pile u povoju, pogledaj ga svojim rukama. Ono, ajde da čujem, sad me interesuje jako. Oko ove devojke šta ćete da pričate, ajde. Ana, oprosti. Ova devojka je pevala za ispadanje. Slažem se. Ja se ne slažem. Ja mislim da baš ta prva pesma na koju je Popović zaspao... Takva je pesma. Vidi, pesma je takva, tačno. A ja sam se iznenadio koliko je ona u tome bila tačna. Ma ja ne znam zašto peva pored toliko ženskih pesama. Samo devojke kod nas u takmičenju se hvataju za muške pesme. Pored milion ženskih pesama. Šta vam je s ono mladom generacijom? Ona sanja o čoveku koji to peva, pa je to ona, to je erotski moment u njenoj glavi. Ne, što ste toliko strogi prema njoj, a prema drugim kandidatima niste bili tako? Ne, ne, ja nisam stroga. Ja samo kažem... Ne ti, nego uopšte, mislim ovde. Zašto je mišljenje da nije za tri glas? Mislim da je apsolutno za tri glasa, pa... Onda čovek spavač neka odluči, ali smatram da si prvu pesmu... Čove, samo te prekidam te. Kaže. A da li misliš da je za četiri glasa? Ne. Znači, moj glas neće dobiti. Dobro, samo da se razumemo. Ne, ti ne treba da dam glas, ti odlučuješ da li ide u barožu. Tako je, a to je četvrti glas. Tako je. Čujem malo šta će kaže, tišina. Ako je pustiš Saša u baraž, ja predlažem da ona podigne pesmu drugu, takvi kao ti, za pola tona. Tačno. Bilo joj je nisko, zato nije mogla više ništa ni da da, osim toga što ste čuli. Jovana je mlada i perspektivna, ispred nje je veliki rad. Ako misli da se bavi ovim poslom, to mora da se kaže. Nismo imale baš ni mnogo vremena za rad, ni za vežbanje, ni za... Možda je krivica i do mene, ja to moram da kažem, izborom druge pesme. Mislim da joj ne leži sad kad sam je poslušala, ali ajde probamo sa pola tona više. Dobro, Viki, da li ova devojka treba da ide u baraž, da ili ne? Da. Marija, da ili ne? Pucaj, Maro. Ne, nisam čuo. Ukri, ukri. Izvinite, ja mislim da ne. Da ne. Ceco, da ili ne? Da. Boske, da ili ne? Ja ću biti neutralan. Ne možeš da biti. Ne možeš. Mogu. Ne možeš. Ne, Boske. Ne možeš. Boske, zašto neutralnost kao neko ko je ovde surdepač, koji ima... Vidi, on je rođen... On je, Đole, on je rođen u Jugoslaviji, kada je Jugoslavija za vreme Tita bila ni na zapadu, ni na istoku. Ni na zapadu, ni na istoku. Znaš, nije bila prišljena ni na Rusiji, ni na Americi. Ali pošto smo u 2021. godini, Bosanac... Pa ima kuda, pa kaži. Tako je. Evo, rekao je. Šta je rekao? Nismo ga čuli. Takva su mu. Ne. Rekao je ne. Ne. Ajde, stisni jajca. Rekao je ne. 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 Dobro? Ne. Ja kažem da. Ti kažeš da. Znači imamo jedan da, dva da, tri da. Četiri, dva za da. Ma mislim, s druge strane, hej, to je dva minuta. Imaš tri, tri. Čove je rekao ne. Ne, ja sam rekao da. Saša prolazili za ovu gori, pa nemojte, nije fair. Neka ide devojka u baraž. Četiri, tri je i neka ide u baraž, aman ljudi. Pa dobro, šta? Ali neko treba da ispadne, ljudi, veri. Pa što baš ona? A neće, ona nije da sad ispadne baš. Neka u baraž. Ajde, sledeći ceci, nek ispadne u redu. Sa svima ostane u baraž. Nek ispadne ceci. Bekuta, Bosanac danas nema takmičare. Sale, neka peva žena u barážu 2 sata. Ma ja, da, pola, pola ništa. Ne znači. 4,5 prema 1,5. Ne, tako je Sale, bravo. Hvala. Čulo si sve samo. Koliko su razmišljali, šanse su ti dali. Prema tome gledaj da iskoristi. Neka ispadne. E, ima, šiti. Imaš vremena da se pripremiš do baraža. A mi idemo dalje, samo da vidimo ko će biti sledeći mentor koji će predstaviti svog kandidata.